Ja ne znam tačno kakav je to projekat, ali ja se ne slažem kao stanar ove zgrade i vlasnik da se uopšte bilo kakve garaže ovde rade. Bilo kakve garaže, nego jedino da se uredi dvorište. Jer mi smo platili da se ovo dvorište svojevremeno sredi, maltene da se mermer ugradi za ovo nešto. Toliko smo platili da je to bila najskuplja lokacija u gradu. Dobro, u centru grada. Dobro, naša je greška što smo se uselili, a da dvorište nije bilo sređeno. To je sad davno da pričamo o tome, ali tu su vršene neke nadoknade u dogovoru sa predsednikom opštine, data su čak... Ko je bio tad predsednik? Tad je bio Desko Petrović, njemu je dat stan u Beogradu, Liliću je dat stan u Beogradu, Tomici pokojnom je dat stan i plus ova garaža koja, evo vidite kako štrči, kako je izgrađena. I još jedan stan za koji ne znam čiji je. Besplatno stanove Progres dao. To je sa opštinom dogovoreno, zato je i ovo dvorište ovakvo, jer nije završeno. A mi smo bili u to vreme naivni, pa smo ušli, uselili se bez da se dvorište sredi. Dobro, s obzirom da gospodin načelnik kaže da je to sad vlasništvo grad, onda znači vi ne možete da utičete na to šta će se ovde raditi. Ja kao stanar pojedinac, ne znam da li ostali, ja ću da stanem ispred mašine građevinske. Ovde garaže neće biti, jer evo, ovo je moj prozor. Možda ne smeta stanarima koji ulaze iz one ulice koje imaju tamo. Meni ovamo izduvni gasovi, gužva, to ne dolazi u obzir da se ovamo rade bilo kakve garaže. Svojevremeno je bio onaj prostor za javni parking, to nije školsko, gde je drveće. Da. Neka grade garaže, neka rade šta žele. Ovamo garaža neće biti. Dobro, a vaši automobili? Ja nemam automobil, moji zetovi imaju... Ne, vaši, mislim stanar. Evo ih. Kako su do sad, tako će od sad. 40 godina su se parkirali kako su znali i umeli. Ja ne znam kako je projekat, pretpostavljam da će... Da se slone ove privremene garaže. Neće valjda na sredini put. Neće biti prostora za svi da dobijemo garaže. Evo da čujemo Bojana. Ja ne bih ulazio u ove priče o ranijim vremenima, a ja mogu da kažem da projekat ne predviđa izgradnju garaža. Projekat predviđa uređena parking mesta. Znači, ne planiraju se izgradnja nikakvih objekata, već parterno uređenje sa pratećim zelenilom, kao što sam rekao. Samim tim i uređenje ovog prostora. Uređivanjem celokupnog prostora i obeležavanjem parking mesta. Za koga? Rešavaće se status ovih garaža koje su ovde, sa njihovom dokumentacijom. Znači, ponavljam, neće biti izgradnje nikakvih garaža, a da li će ovaj prostor biti u režimu naplate parking mesta ili ne, o tom potom. Za početak je bitno da se ovaj projekat koji se planira realizuje, a nakon toga ćemo rešavati da li će parking mesta biti u režimu parking servisa, odnosno javnog preduzeća Komunalac ili ne. Čak i ako bude uveden režim naplate parkiranja, znate već da u našoj odlukom imamo povlašćene karte za stanare zgrada na kojima se nalaze parking mesta. Gospođa, gospodin Pešić, koliko sam razumao, čuli ste vi, rekao da neće biti gradnje garaža. To je za mene isto. To je za mene potpuno isto. Pa ova parking mesta ovde će samo biti obeležena? To je za mene potpuno isto. A zašto onda... Zato što ja nemam mir. Od ovih? Evo, tu mi je prozor. Od ovih garaža, od ovih automobila? Da. Isto i od garaža, tu se svako parkira. A to su automobili vaših komšija? Nisu. Tako će biti i posle. Nisu, jer ovo naš komšija. Nije. Evo, samo je ovo naš komšija. Ostavili su, a to je pa ništa. Danas nije ništa šta može tu sve da bude ovo. Ja kao stanar sigurno neću moći kao pojedinac nešto da rešim. Međutim, ja se lično ne slažem. Ovamo garaže neće biti. I vi imate pravo na svoj stav. Da. Gradska uprava će se sigurno oslanjati na zakon i na svoja prava, pa ćemo vidjeti šta će da bude. Šta sam ja kao pojedinac? Bojane, imate nešto dodati? To je to, pošto je gospođa dodala da se možda planira i nadziđivanje zgrade, to je pitanje koje se rešava u sasvim drugom postupku.
i moram da napomenem da za bilo kakvo naziđivanje zgrade moraju da budu saglasni 2/3 vlasnika stanova. Tako je, da o tome ne... Znači, samim tim da moraju da budu i oni upoznani. Ne za naziđivanje, mi smo nadzidali, ne kažem ja za to. Nego vi ove garaže kad uradite metalnu konstrukciju. Možda će sutra, jer to možda bude javno parkiralište. Vi kažete, pitanje je da li će da se parkiraju naši stanari samo. Vi ćete to naplaćivati, svašta radite. Ovo mora doći. Ja nemam poverenja u opštinsku vlast i u sudstvo. Da, to je vaš problem. Dobro, obzirom da sam radnik Progresa i da znam da je Progres uništilo sudstvo. Sudstvo. To je nova tema. Doći ću da o toj temi dobro, razgovaramo vi i ja. Zato ja, da. Kao vlasnik stana, ne dozvoljavam da ovde budu bilo kakve garaže. Da. Gospodin Pešić je korektno došao da sa vama razgovara. Ne, hvala mu, dečko. Da poštujemo njegovo prisustvo i to što on ima druge obaveze, da poštujemo i da. Vaše obaveze, tako da moj cilj je bio da se čuje problem. Da, moje mišljenje je tako. Ja kao pojedina stvarno ne mogu ništa da utičem. Tako je, imate upravnika zgrade, imate stanare. Ja samo, obzirom da sam ja najviše ovamo oštećen u grožima. Jer njima ne smeta tamo, oni imaju cvetnjak. Evo, gledajte. Gospodine Pešiću, da. Ona je u Beogradu. Da, ona nam je pisala. E, kad je došla sa zetom, on je rekao, vi li ovde živite? Da, da. Ovo je problem ovde, možda bi privremeno trebalo da se posipa nečim dok se problem reši. Evo, pogledajte, ova voda i to. Kažem, urađen je projekat i ja mislim da sad zavisi od planova. Mala nas je ova situacija poremetila, pa su neki planovi odloženi, ali će relativno brzo da se realizuje ovaj projekat. Reci mi onaj deo tamo. On je sličan ovome, ako ne i gori, kad je u pitanju voda i ostalo. Šta ćete sa njim? Onaj deo tamo. Znači, celokupna parcela se... Ovo što ste rekli odnosi... Odavde gde stojimo pa do izlaza na ulicu Srpskih vladara, odnosno do zgrada okruga.